Kao što vidite, sve što pokušamo da uradimo je, ne izmišljamo toplu vodu, pokušamo da nadogradimo ono što već postoji, pokušamo da se nadovežemo na postojeće akcijne planove. Hvala vam što ste spomenuli ne samo ove, nego i sve druge programe koji idu kroz NZS, stručne prakse. Znači, mi kvalitativno pokušamo da dopunimo ono što se već radi ili da tome, ako možemo, zajedno dodamo neku novu vrednost. Znači, projekat se zove reintegracija, ali velikim delom je usmeren i na ono što muči ne samo Srbiju, nego čitav region, rekao bih čitavu istočnu Evropu, a to je jedna drastična depopulacija, jedan odlazak mladih. I u tome je novac samo jedan deo para, znači rad sa mladima, usluge u zajednici, motivacija da ostanu ovde, pozitivne prakse, promovisanje pozitivnih praksi. Vrlo često mi ne vidimo te ljude koji sa malo naprave mnogo. Mi smo probali kroz filmić da prikažemo da neki ljudi koji su dobili malo naprave mnogo, pa to da motiviše neke druge. Što se tiče samog projekta, ja ne bih govorio toliko o konkretnim stvarima, jer Miki će vjerojatno da pokrije brojke kada počinje javni poziv, koliko korisnika ćemo imati, koje sve mere zapošljavanja, ali ja bih rekao da je za partnerstvo užasno važno da mi imamo međunarodnu organizaciju koju ja predstavljam, imamo dve srpske organizacije, IDC, Ternipe, imamo lokalnu samoupravu, samo jedno tako širokom partnerstvu, a oslanjamo se u radu komisija, u izboru korisnika, oslanjamo se na saradnju sa NZS-om, na saradnju sa centrima za socijalni rad. Znači, samo u takvom velikom partnerstvu mi možemo da imamo neke rezultate. Jako mi je drago što smo nepunih meseci i po dana po potpisivanju ugovora već došli do toga da polazimo sa izborom korisnika. Miki će malo detaljnije oko toga, ali čitava naša namera je da sve ovo bude što konkretnije, što usmerenije na korisnika i što više ljudi da se uključi. Mi ćemo vas u narednom periodu dosta agresivno bombardovati informacijama o tome šta se događa, tako da pratite i naše sajtove, pratite i grad Pirota. Još jednom, zahvalnost velika gradonačelniku, pomoćnici gradonačelnika, što su nas sve vreme podržavali u ovom ideji i naravno našim prijateljima iz Nemačke ambasade i iz Nemačkog ministarstva za ekonomsku saradnju, koji su prepoznali kvalitet naše ideje i dozvolili nam da nastavimo.